Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft Process s edicijom Preživljene. Ovog puta nema da igram sam, ovog puta da igram sa moja sestra. Gdje si? Čekaj, gdje si? Aha, ovdje, dobro. Evo je, ovdje je. Čekaj, ja sam bio ovdje nešto rekao. Vi ste ova, Ano? Ano? Ajde, dođi s mene. Evo, dođi na vrata. Znači, idemo dobro da vidimo nešto, da registrovamo, pošto sam bio nešto napravio. Čekaj, Ano, ja mogu na tebe da se napravim. Evo ti mač, tvoje što imaš tu, što si imala tvoje stvari. A moje stvari ima mač crveni. Čekaj da vidim što mogu ti napravim. Znači, ja mogu ti napravim samo prsluk, kovoj, pantalone najviše. Pa Ano, kapa ti fali samo. Pa ništa. Evo ti. Čekaj da ti dam ove. Evo ti pantalone. Evo ti patike. Kuda si? Sve ti davam, a ti ne begaš. Vratit ćemo. Evo ti prsluk. Idi tamo sad. Uzmi vrat, čekaš. Zašto me si uzela? Pa ne možeš ustići na mene. A? Vidi. No, pa uzela si ga sad. He? Uzela si ga bučki. Nisam ga uzela. Pa uzela si ga. Ne vidiš da ne si ga uzela. Ja što si glupa, nenormalna glupa. Dobro ljudi, nećemo da se začaramo sa to. Vidiš da su buka. Sad vikaš neće buka, ne li? Idemo ljudi, mi napravimo malo, samo da vidim nešto, bio ovako nešto da napravim, čekaj da vidim sad nešto. Idem ja napolje. Ajde sad da idemo napolje da vidimo šta ima. Napolje nema ništa, bar ništa, nema šta da nađem napolje. Ali imam jednu priču veliku, tako da idemo da vidimo. Imam lopatu i dođi vam Ano. Sad ću dilim ja sam moju sestru negdje, evo. Kako ti zasla? Odnosla. Da, ali sad ti zasla sve igru. Da, Da. ovdje nešto možete napraviti. Dođi u Twitch. Pošto dosta ljudi na Facebook stranici da treba da hoće ima nešto ili tako već nešto. I kazali ću da pravim neku kuću pa da vidite kako izgleda i to i ja da počnem da igram Preživljene se neka. Znači evo napravio sam samo ste me pitali kako da nađem Vuka. Vuka ne znam kako da nađete, ali jednostavno šumu. Bit ću nekad snimiti epizodu kako napraviti, nekako kako ga dobiti ili kako ga naći, u koju sferu. Bit ću to i pokazovat, bit će nekako tipovane, ali sad za početak ćemo, hoću da vas ispunim tu želju što ste htjeli, pa evo da vas ispunim. Čekaj ljudi, treba da bude ovaj rupa i još jedan blok. Da bi moglo nekako da nađemo nešto neka. I rekli ću da napravimo kao neku želju rupu ili koju te tražimo rude, iron, diamant, kako ćeš te zlato, tija. Pa to ćemo da pokušamo kako ćemo. Da pokušamo ovo sve da iskupimo. Ovo malo koči kod žavor, ne znam zašto, izvenavam se ako koči, ali kod mene koči kod žavor, ljudi, ne mogu da vjerujem koliko mi koči. Dobro, što ne treba da pokopamo ovdje nekako, znači sad ćemo da kopamo 4 bloka. Da li će biti to dovoljno? 4 bloka na koliko je duboko, tako da nećemo imati problema. Pa 4 bloka kad kopate ovako dubinu možete da naći više stvari ili više nešto, ali ako kopate po jedan blok teško ćete naći. Zato što jedan blok samo ide 3 bloka, znači 3 bloka samo jedan blok odnosava, a 4 bloka odnosava 8 strana.
Sad, evo vidite sad. Ova strana, a kad kopaš ovu stranu, odavde ide ispod gore, što tam. A kad kopate jednom, ovdje je sve zid, znači tamo vidite tu i tu, gore i dole, znači 4 vidite. A deka vidite 4 plus, znači, tako da, znači deka ovako pobolje da kopam. Ako vi uključite nekako drugačije, možda u klipu, ne znam kada, ali bit ću snimati i Kango Games, vidite kakav sam pro u Kango Games. Svi hoće da me napadne kad me vidi youtuberi, ali znači vidite kako će da budem pro, znači svi kaže ti nisi pro, nisi ovo, a vidjet ćete kad budem bio snimao, vidjet ćete. Čekaj, ja sam bio ovdje mnogo dobro. Čekaj. Da budem ovako malo. Čekaj malo. Ja ovdje ne mogu da nađem rude. A koliko mi je... strane. A? Pa treba će mi mnogo. A ti igraš si sa mene ili si negdje na drugo? Ana? Ti igraš si sa mene? Neće. Nema, pogledaj. Aha, dobro. Ljudi, danas ne ćemo moći da igramo sa sestre. Budem imam jednu epizodu sa ovog drugara kako sam treba. Pa ti si ono bila tu pa izašla si. Šta se napravi? Aha, sasule, ja pa mislim sad si izašla. Ljudi, čekaj samo da idem na opcije nešto. Pa dobro, opcije, dobro. Samo bilo mnogo mračno, ne mogu da gledam ništa. Ja ne mogu da gledam ništa, će padem u noć. Ti se razšepiš svu glavu, pošto ima da budemo u bolnicu. I ljudi, evo, kažem nešto, imam jedno veliko... Zabrajila. Imam jedan veliki pitanje, zato što čekaj da vidim kamp nešto. Ja, pa skoro će mi puće, a ja nemam se sada ga popravim. A čuti bre malo. Čuti, evo čekaj sad da igram malo. Čekaj, malo da pokupam oba. Tako. Ljudi, to je bilo to što se tiče. Ova epizoda, hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo skoro. Ćao!